će je biti svi zauzeti kad im 500 ljudi zove. Aj sad ti me reklame, oni pucaj svoje. I kod 200 TV ima naći. Kada je ovu? Facebook, meni ne može otvoriti. A, speed test stoji u mjestu. Nikada bolja ponuda interneta, 6 mjeseci besplatan internet i svi TV kanali, Telemach, kralj brzine. Nikada bolja ponuda... 7 dana ja ne mogu streama zbog ovog problema. Ovo je stvarno... Ja moram ovo snimiti. Moram ovo snimiti, znači sam da vidim da me ne radi. To uopće nije do mene, što ja ne snimam, nego ne može, okreći. 3 sata Fortnite i kad doš čuš na fedu ve lokacija se ne može dohvat. Ti normalna bolan, daj da pričam. Vrš! Brate, kako dugo odlažu, ja malo prije provjerio i radi sve i ja koji sad streamo, mislim sreća pa nisam krenuo la. Dobro večer, Franjo Grabac pri telefonu. Nemam interneta, imam ali nemam. Već 7 dana mi je ovo ovako. I bilo su neki problemi ovdje na lokaciji gdje sam ja i mi utplonilo je se sve, ali meni je isto ostalo. Ja zovem skoro svaku noć, ali isto mi je uvijek, ja nemam interneta uopće. Jeste, Šantić BB. Šantić BB? Tako je. Dakle, nikako nemate interneta, jel? Ja imam internet, ali ga nemam. Ono, ja uđem negdje na strancu i za 5 sekundi nemam. Imam. Naprimjer, ja hoću live stream ili nešto, ja nemam šansi da to pokrenem. Ili da ja ne mogu igrati ući, ja bukvalno igrati ne mogu ući, okrećim se. Evo, dakle, ovako. Ja vas samo da možda, ako možete da ostanete na vezati, čitaj usluga, ako nije problem. Možete može malo potrati, tako da sam vas prijenio. Može. Ništa tako? Jeste. Ja pokušajem ući. Možda su i na wirelessu sestre tamo, ne znam. Dakle, ovako, da će se sada spojiti ako vjerujem u trenčkoj početi. I sada samo molim vas da ostanete na vezi. I samo krenu vam objasniti, će vam je problem, Ligi će vam rada pomoći da se riješi. Ajde, ako može. Hvala vama i ugodno noć, prijatno. Ugodno noć, prijatno. Tri minute preko. Sinoć sam 20 minuta čekao.
Nema vez. Ja ću brza sigurno ovaj video, sigurno će biti 5x ono 15, ne ja vezi, snimaću ga pola sata, snimaću ga 5 sati, a nisu normalni, mrš. Još se okreće, ništa nisam diru, još ulazi igra. Lako, pa ne žurimo, niđe. Vrijeme čekanja je 3 minute. Više od 3 minute. Ma mrš! Molimo vas, sačekajte. Hvala na strpljenju. Birajte super brz internet i uslugu fiksne telefonije koji savršeno odgovaraju vašem timu i poslovnim ambicijama. U Biznet Plus svom paketima. Sada uz posebnu akciju. 12 mjeseci bez pretplate na fiksnu. A šta, šta ja trebam reći na ovo? Više od 3 minuta. 3 minuta, ja sam cijelu, ja ga suračunam 5 noću što sam ja zvao ljude. Znači 5 noću sam ja zvao ljude. I da ona meni 5 noću, ja sam slušam 3 minute, 3 minute. I nazove lik od Lonđe za sutra. Ja 5, aj konta vikend bio, evo šta je danas, utorak, jel. Juče nije bilo, kontam, ajde još sutra će je pustit, bolan. Vrijeme čekanja je 3 minute. Manje! Pusti onu PM na X, do dna, do dna. I... Da kažem. Znači ja čekam svaku noć, ovako 5 noću, nije 5, tad četvrtak, noć, petak, noć, subota, nedjelja, ponedjeljak, 5 noću! I sad je utorak. Ja jutro sustanem, internet, brz internet, ono, speed test radi, 80/8, sve ono, red, kontam, tu. Ono idemo stream večeras. Šta bolan stream? Ograđuje mi Fortnite već 20 minuta i poludim i kontam. Pa što ne bi ovako video snimio? I gledam ovako Fortnite kako se okreće. Vidio jas fino, vidio što? Baš fino, meni je fino, ne znam je li vama mislim. Molimo vas sačekajte. Oni... Bože, sačuvaj da je meni... Imam ja 100 godina, bolam da je mrsko čak. Da je meni mrsko čak. Čeka 3 sata, treba vas, ma ljubavi ste vi. Čekanja je više od 3... Opa! 2 minuta, sine! Nemoj da bi premotao ko. Evo ja listam Facebook, onaj... Tri objave. I okrećujem se ovako isto ispod ono. A speed test ništa kaže. A ne, fuj to. Vrijeme čekanja je manje od 2 minuta. Oho, minuta. Biznet plus. Ovdje ću sve smo reklamove naučili. Vrijeme čekanja je manje od 1 minuta. Molimo vas sačekajte. Hvala na strpljenju.
stari moj već. Šta da ja pričam, ne moš da si živća, ne moš ti pričat. Ja ne kontam, ja sam postiva živa, ono širim postiv. A sine, kad te neko bi pojem 6 dana za redom, da ti plaćaš, bolam, koliko, 70 maraka račun, ja mislim. Sve redom nam plaćaš, ima te nemože da bolam internet. Moj nemoj da te pregazim. Minut ima 10 minuta, plaći. Nemoj se žal, živ, zdrav si. Šta će ti internet? 21. vijek, ne, šta će ti, idi bolan vani šeta, vidi lijepog zraka, bolan, šta će ti internet? A to je jedino što mi ovaj može reći da me utješi. Predviđeno vrijeme čekanja, treba mi reći odmah, znači, ne jednog minuta, nego odmah. Ja sam se umorio, ne znam koliko treba ovaj video, stari moj, ali sam poludio, znači, neću ni reza, neću ništa, ma pušću sve, ma i adresu ono ću pustiti, nek svi znaju gdje živim, koga prikut će ja živim. Trenutno zauzeti. Predviđeno vrijeme čekanja je manje od 1 minuta. Molimo vas sačekajte. Hvala na strpljenju. Birajte super brzi internet i uslugu fiksne telefonije koji savršeno odgovaraju vašem timu i poslovnim... Opa! Ja ne znam hoću motat sebe ovako. Kad sam gledao ovaj Fortnite, ja majke gledam Fortnite kako se okreće, jedino što ne čujete zvuk, ali ne vidim sebom da li se u res kameru, kad vas zvuk čujete tad sam direktno, ovako sam inače u OBS, ono, gledam u OBS Fortnite, fino. Nema šera, koliko ti moraš, u stvaru, što ne vas čita video, sam da vidiš koliko trebaš ti čekat da bi popričao s njima. Stari moj, 5 minuta, manje od 1 minuta. Ali nemaš ti boljeg interneta, nije to da ti nemaš, nemaš još boljeg uzije, vidiš. To nima i konkurenciju, labi sutra, hoćeš od sutra bi, ali kad ti ne, nema ljudi konkurenciju, koliko su jaki, to je žalost. I da, ali ti nema mi.
Da, reći je Franjo Grbac pri telefonu. Možeš jedno ime prije. Franjo Grabovac. Franjo. Tako je, Grabovac. Šantići BB. Ja nemam interneta, već 7 dana mi ovo se dešava, kao, piše kao da imam i sve radi, ali uopće nema i presporo učitava i ništa mi neće otvoriti, pogotovo igricu i to što ja igram, streamam i tako to, nema šanse, 7 dana mislim već. Može, aj bilo, ja sam petak vas zvao i bilo je nešto da sradovi, ajde vikend kontam, slabije se radi, ajde bit će do ponedjeljka. Ja jučer zovem kao radov su rađeni, sve okej, men opet ne, ajde kontam, ujutro će bit. Ja jutros provjerim brzinu, okej brzina i dođem sad kući opet isto. Nijem nikakve logike. Jel mislim da nije do modema, ali to da se zamijeni komplet, jel ovo stvarno ne može ovako. Sad ćemo to vidjeti. Dobro. Može, može. Znate onu, smijem se, a plaćem i se, tražim lek u vinu. Dobro. Stopu, jel možete vi to vratiti? Naravno, evo samo da otvorim nalog. Molim vas, vratite nalog što prije da dođe, ovo je baš, baš nemoguće. Evo, samo
ali završeno je to. Da, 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 ja sam to i razumio, završeno i meni ostalo sve isto, baš. Ja sam bio razuman, nisam ti ono govorit nikom, aj sve sam čekuo, ali ono, baš ništa, ništa efekt. Jeste. Može, hvala vam puno. Doći ekipa ovdje, jel tako? Dobro, hvala. Jel mogu očekivati sutra ili neki dok mognu? Pa evo, rok je 24 do 48, evo ja da svakako kolegama ću navesti, evo da nemate već određeni period. Pa da može, može, hvala, hvala puno. Hvala vam na pozivu. Ništa, prijatno, hvala nebama. Ma što ne snimi 25 minuta da si pričao da, da on nalog 25 gledaj šta sam ja. 24 minute i 25 minuta, aj 24 minuta sam ja čekao da ovo men kaže otvoren je nalog. Ne znam ljudi, ne znam šta da kažem, znači ovo je stavko klip, evo fina pozadna majke, vid Fortnite okreće, uživali ste svi. Stavit ću opis dole da je onaj, da sam premotate na ovaj dio. Ništa to bilo to za ovaj live stream, stari, ja sam iz live streamu, nema šta gori. Pa ništa, dok oni poprave problem, ja krećem aktivni live stream svaki dan ili svaki drugi dan, obećajem. Pa se vidimo u drugom klipu. Ljud sam, pa mogu svašta nešto reći, ali širite da brate, balama da bog da, najbolje bil na svijetovi s telema, eto. Pa eto, ništa šta da vam drugo kažem. Pa vidimo se na live streamu.